Rado, Ognjane. Ja sam rešila proverim kakvi ste u kuhinji, da li nešto znate. Tako da ćete imati 3 minuta da isečete luk pred sobom. Onaj ko bude isekao više za ta 3 minuta, on je pobednik, s tim da molim vas da ne varate nikako. Znači, neću da vidim krupne komade, sitno, Rado, znaš kako prave domaćice to sitno, sitno, Ognjane, i ti znaš, bar si video negde. Ali nemoj ni ono kako si ga savjetovala, samo da oguli, ima se oljušti lepo. Ne, lepo da se oljušti i onda krećete u sečenje, lagano, imate 3 minuta, ne sumnjam da ćete se snaći, ja ću vam dati znak. Čekaj sekundu, izvini. A ko izgubi? Ko izgubi, ja ne znam da ćete moći, ali potrudit ćete se, da pojedete šaku luka. Gubitnik jede šaku luka. Ko izgubi, ako sam to ja, idemo ponovo. Nema toga. Čekajte trenutak, skinemo prstenje, se smanji trenje i sve ove prepreke da me ništa ne sprečava. Brate, kakva rima, moramo da skinemo prstenje da se smanji trenje. Vrh. Dobro za pesmu. Pazi, ozbiljno je shvatila zadatak, tako da... Ozbiljno, nije mi dobro. Da se skine prstenje, da se smanji trenje, jer mi venčani, razumeš, kao dvoje se sreli sa burmama, pa ih to... Okej. E, nemoj da je zagovaraš. Čekaj. Ovako, daću vam znak. Nemoj niko da me zagovara. Rado, uzmi nož. Ljosnati luk. 3, 4... Sad! Ja ovaj luk ne mogu da sečem. Šta je ovo, Ognjene? Ne, pojma, ovo što ti ne poznajem. Ja sam Jamie Oliver. Ovako, tup je nož. Nije, ja sam oljuštio dobro sad, je ovo dobro. Polako, jasno, molim te skini sve. Šta da skine? Moraš sve, Ognjene, ne radiš dobro. Kako, evo pa? Molim te svu da skineš... A ne možemo da se skine, vrati. Oljušti lepo nožem. Nemoj čupati rukom. Ne. Neće, gde ste ga našli ovo džabe nešto? Ognjene, ne. Nemojte izgovora, radi, tajmo. Ja sam ovdje ovako kod Jamie Oliver. Tako je. Vrate, posjeću, vrati. Je li to sitno ili... Nije, sad ću... Vrate, plače mi se. Šta ljuta, majko. E, slabo vam je. Ja ću morati možda da produžim ovo, ajmo. Ljuto, ljuto, ljuto. Suzica, radosnice. Suzice, broj A. E, moj tata. Je, lakšno ste, ja sam možda da pevaš. E, bolje smo pili rakiju tvog tate, životne. Ja ti kažem, bolje da pocrkamo odmah. Ljudi, prošlo vam je minut, ajmo. Slabo radite. Pa što radim, jer nije mi dobro, ne idim ništa, bre. Sitnije to, sitnije. Rekli smo da krupne komade nećemo priznavati. A i gubitnik će jesti šaku, tako da što sitniji komade, bolje po njega. Ali ljudi, kako želimo ovo da radi? E, ovaj luk je nešto najgore što sam ja u životu. I tup nož, da li je realno, Ognjene? Ćao, ovo je grozno. Radi. Kako je domaćica, ali vidiš? Brat, ja ne mogu, ja sam jedan od ljuštije, to je to, kraj. Ja možem se oslepi ovako? Ajmo, nemoj. Koliko bi naših babi i majki oslepilo, radi. Viš ovog se rada ne žali? Ja, kako se ne želim, ti me ne čuješ? Znači, proradio mi je nos, a ne oči. E, jer ima neko maramče za nos. Ovo je strašno, ljudi, majke vera, ovo je baš pakao. Ozmi ti kaži. Imate čiste krpe pored. Pa šta da radi s krpom? Šta radi s krpom? Pa u slučaju da treba malo da se ohladiš, da ošta koristi je. Da treba sipam, znači, oko na česmu. Meni je nos proradio života. Slabi se, ja ću morati stvarno da vam produžim. Pa šta je bilo ovdje? Neka crkremo. Ja ne mogu da uzim, znači ovo bre, čao. Vidi. Ovo sam gledao Jamie Oliver, ovako radi. Onda ono, one fore, sitno, sitno, sitno. Ljudi, hoće se da vam produžim s obzirom da ništa uradi, ali imate još 5 sekundi. Ajde, još samo minute, ali ja gotovo. 2 minuta su prošle, imamo jedan dodatni, moramo. Čao. Pa ne vredi, slabi se. Ne mogu ništa da pričam, zato što... Čao, po majke. Vidim da mora da se radi, čuti. Evo sam lepo isek, ovo je sad pravilno. Sitnije, Ognjena, sitnije. Od još sitnije od cijele od ovog. Sitnije cijele, sitnije. Bravo, Rado. Jao, brat. Ne, najjače, super si. Bravo, ajde. Znači, igrica ti je baš ono muška, baš sam je razvalio. Znači, stvarno... Ti se pripremi da jedeš, jer ja kako vidim, nije ostao jedan luk. 4, 3, 2, 1, 0! Bravo, Rado! Čestitam. Kojom rukom? Nema veze, kojom god. Ja ću da donesem poklone, a ti kreni polako. Gde, bre, ide? Pa da pojedeš. Majko, mila, ti nisi zaplakala. Gde, vidi me. Joj, majte. Beži, od tebe mi neka ljutina prelazi još. Ti si se zaljutio skroz. Ja sam možda oslepeo. Strahoti, šta sam sad ja sam izgubio? Odlično si domaćin. Koliko ona? Ti si 3 cele.
Ja jednu i po. Znači, odvalila se. Znači, baš si se borio. Šta je kazna? Da pojedeš aku luka. Znaš šta je kazna. I to svog, tog što si tako velike komade. Ne, ti ovakav ne možeš da rasteš, ti si jezi beonjače sa tim crvenim. Viš, to su sad crvenjače. Ajde, nisu to beonjače. Znaš šta je kazna. Kad si seko velike komade, znao si da ćeš jesti, tako da ću da stavim poklone ovde, a ti kreni. Jo, znači, ja ne znam, jedem baš ono iz dna u dno. Kreni. Znate šta, ja moram nešto da kažem, Ognjene, meni je tebe toliko žao. Ti si se toliko trudio, borio, a znam da si mi pre emisije rekao da to nikad nisi radio, nikakve kućne poslove. Ja druga u nevolji ne ostavljam. Idemo do kraja. Rado, hvala ti. Majke, pravi se drugo. Zdravo je. Jeste zdravo, hvala, ali za oči nije. Ako vam se svideo ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu i kliknite subscribe.